Republički geodetski zavod prihvatio je rešenje Poverenika za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti i na svom web sajtu ukinuo prenos iz čekaonica katastarskih službi. Mnogi su to gledali i uživali da gledaju te novi reality program. Da, da. E sad, odustaje li zavod definitivno od te usluge koje je pružao građanima? Zašto je taj live stream sporan u državnim institucijama i privatnim kompanijama? Kakve su sve zloupotrebe video nadzorom moguće i da li su moguće? To su samo neka od pitanja za naše goste ovoga jutra. Maja Radović iz Republičkog geodetskog zavoda. Dobro jutro i dobrodošli. I Zlatko Petrović, on je zamenik poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka ličnosti. Dobro jutro i dobrodošli. Zamenik, pomoćnik, dakle, kako? Pomoćnik. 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 Može. Neka bude. Majo, kada ste uvodili ovu uslugu, na koje ste se propise vi oslanjali, šta je bila svrha ovog live streama, kako se zove? Dakle, mi smo se pre svega oslanjali na to da izađemo u susret našim građanima. Naš glavni cilj je da budemo servisno orijentisana kompanija i u svim našim strateškim dokumentima mi smo opredeljeni za open data princip, dakle otvoreni podaci. Uostalom, imamo jako dobru saradnju sa predstavnicima Poverenika za informaciju od javnog značaja. Dosta često sarađujemo, dobijamo upite o različitim predmetima, čak i neke informacije moramo da dostavimo koje se tiču konkretno nekih ugovora kupoprodajnih. Dakle, na svaki način sarađujemo sa Poverenikom. Dakle, naš glavni cilj je bio da omogućimo da građani steknu uvid da li su u katastru velike gužve. I gledali su ljudi, videli gledali su, u Novom Sadu gore negdje u Vojvodini nema ni uopšte velika gužva, a ovdje kod nas ume da posebno bude kritično negdje oko 10-11, tad je špic i svi su to gledali. Jest. Jel tu postoje nešto sporno? Pa postoji mnogo spornih stvari. A samo pre nego što kažete te sporne stvari, mene interesuje kad su kamere uvedene. Kamere su uvedene pre nekoliko meseci. Dobro. Da li ste se konsultovali sa kancelarijom poverenika? Mi nismo stekli utisak da je to nešto problematično, s obzirom da su dozvoljeno je samo snimanje i nama ovim rješenjem poverenika snimanje nije zabranjeno. Zabranjen je, dakle, live stream. Dakle, mi kao Republički geodetski zavod nismo ni za što uskraćeni. Mm-hmm. Uskraćeni su građani koji nisu u prilici da provere da li gužvi u katastru ima. I na kraju krajeva ovo je antikoruptivna mera, to je veoma važno reći, jer postoji jedno opšte prisutno kroz medije jedna informacija kako u katastru su nenormalne gužve, ne vredi da građani ni pokušavaju da dođu u katastar. Nisu gore u Vojvodini, nema nikoga. Upravo tako, dakle nama je bilo važno. Jesi uhvatio za Vojvodinu? Pa gledam. Važno nam je da građani vide da recimo ranije ako pođe u katastar mogu obaviti svoje poslove, kasnije popodne, da znaju da je špicu 11. Jel postoji nešto sporno? Da li je ovo običan servis građanima, da oni mogu da pogledaju da li je gužva ili nije? Ili? Ovdje postoji dosta spornih stvari. Poverenik jeste sproveo postupak nadzora nad zaštitom podataka o ličnosti. Snimanje fizičkih lica građana jeste obrada podataka o ličnosti. Da biste snimali ljude i da biste kasnije vršili live streaming na internetu, morate za tako nešto imati pravo. Morate imati pravni osnov. Od koga dobijate to pravo? Od zakona dobijate pravo. Dobro, dakle, ne može nigde live stream na bilo kom javnom mestu da se dešava? Može, pod uslovima koji su propisani zakonom. U slučaju Republičkog geodetskog zavoda, Republički geodetski zavod jeste državni organ. Dobro. Državni organ, čija nadležnost jeste upravo uspostavljena zakonom o ministarstvima. Državni organ prema najvišem pravnom aktu naše države, Ustavu Republike Srbije, i svaki akt državnog organa, kao i svakog drugog državnog organa, mora biti u saglasnosti i u skladu sa Ustavom. Ajde to prevedite sad. To da prevedemo, znači... Zašto ne mogu tačno to da radimo? Mora postojati zakonsko ovlašćenje za tako nešto. Zakonsko ovlašćenje za samo snimanje u prostorijama RGZ-a u svojstvu bezbednosti, u svrhu obezbeđenja imovine lice i tako dalje, nije sporno. Ali prenos istog tog snimka na live stream, na takav način da bilo ko na internetu, bilo gde, na planeti, može da prati snimak i da snimi upravo vas. Uživo gleda. I da gleda uživo vas. Malo pre ste jako lepo rekli da su građani uživali i kako ste rekli uvođenje novog reality programa. Državni organi ne bi trebali da se bave uvođenjem reality programa niti zabavljanjem gledališta, bilo to gledalište u Beogradu ili u Kanadi ili u Australiji ili bilo gde se korisnici interneta nalaze. Ono što smo mi utvrdili jeste pre svega da ovakva obrada podataka o ličnosti nije u skladu sa zakonom, na prvom mjestu. Na drugom mjestu utvrdili smo da svrha obrade nije jasno odlična. Ali ja samo nisam, ili su možda sam propustila, šta je problem ovdje?
koja tačka zakona ovde nije ispoštovana? Problem je zakon o zaštiti podataka o ličnosti koji kaže da za obradu podataka morate imati zakonsko ovlašćenje ili pristanak samog lica. Nema u zakonu, dobra, ali, nema u pristanku. Koja je razlika između live streama i snimka? Dakle, vi ste mene snimili, pa ste me snimili. Meni je sasvim sve jedno, ne dozvoljavam ni da me snimite, pravo je pitanje, ne dozvoljavam je snimak, ni da me puštate live stream. Pravo je pitanje kome je snimak namenjen. Ukoliko je snimak zabeleži nekakav incident, recimo u prostorijama katastra, i kasnije u taj incident, u snimak tog incidenta uvid izvrši policija kako bi prepoznala, recimo, učinioca krivičnog dela, nikakav problem nije. Ali, dakle, da, zakon razlikuje live stream i... Pa, upravo tako. Poenta je u tome da... Šta prema piše zakonu, u zakonu? U zakonu piše da svaka obrada podataka o ličnosti mora imati odgovarajuću svrhu. Međutim, ovdje je svrha problematična. Ovdje svrha obrade nije jasno određena. Šta je svrha? Svrha obrade... Ja bih željela da kažem da je svrha našeg live streama potpuno identična svrsi live streama koju evo možemo da pogledamo ovdje. Ovo je live stream na web sajtu Pravnog fakulteta u Beogradu. Ovo su web kamere postavljene u šalter sali. Samo dodirnite još jednom taj ekran. Tako je, dakle, ovo su web kamere u šalter sali Pravnog fakulteta u Beogradu. Ja verujem da i dekan i kompletno nastavno veće Pravnog fakulteta se razume u zakonu i ume da ga protumači. Oni su, dakle, smatrali da mogu izaći u susret studentima i prikazati preko interneta i njima i svim građanima, bilo u Srbiji. Evo, sad vi kažete, dobro ste nas... Potpuno identična situacija kao u RGZ-u. Ovakva činjenica za nas nije nova i taj dopis neće opisati danas, već smo ga napisali još koliko juče. Postupak nadzora prema Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu povodom ovog live streaminga upravo jeste pokrenut. Dakle, ni to nije dozvoljeno. Činjenica da Pravnom fakultetu... Jer ni to nije dozvoljeno. Ne. Na Pravnom fakultetu, nažalost, o zaštiti podataka o ličnosti se ne uči. Ja sam diplomirani pravnik, ja o zaštiti podataka o ličnosti na Pravnom fakultetu učio nisam. Kako na Pravnom fakultetu ne znaju pravo? Zaštita podataka o ličnosti predstavlja takozvano pravo treće generacije. Pravo koje do izražaja dolazi tek u 21. veku. Tako da u vreme kada sam ja učio Pravni fakultet, o tome se nije učilo. Ono što je problem ovdje jeste svrha. Republički geodetski zavod jeste najavio da live streaming uvodi u svrhu, citirat ću, ovo je novina koja do sada nije primjenjena nigde u Republici Srbije u državnim organima, i zaista nije, pa čak nigde ni u regionu. Građani mogu da provere uživo da li u kancelarijama u Beogradu, Novom Sadu, Nišu ima gužvi, kako bi građani mogli da planiraju svoje dnevne obaveze. To je znači svrha koja je bila najavljena. Međutim, nakon upozorenja povjerenika dobili smo odgovor da je svrha upravo suprotna, da nisu u pitanju gužve i da nije u pitanju servisiranje građana, već nekakva antikoruptivna mera. E sad, sljedeće je pitanje. Da li su podaci koje građanin vidi putem interneta potrebni i podesni za suzbijanje korupcije? Na koji način vi kada gledate na internetu salu u Republičkom geodetskom zavodu, možete da zaista sprečite korupciju. Pa vidite da li prolaze oni s kesama. Aha, i onda dođete tamo i kažete, znate što ja sam vidio, da je neko došao da je dao koverat nekome. Znate kako? Gužvi, ne, pogrešno gužvi, se dozvolite, dozvolite samo, samo da ja završim. Zato što dozvolite. Će ljudi zaboraviti gužvi, o čemu gužvi, zaista piče. Ima i završim je da li ima gužvi, da li da se građani uopšte sami upute u katastar ili da angažuju profesionalno advokata, geodetsku organizaciju. A šta je sa antikoruptivnim merama? Šta je tu stvari svrha? Ovdje je svrha obrade nejasna. Suzbijanje korupcije putem live streama, da svaki internet korisnik na planeti može da prati šta se dešava u katastru u Beogradu, zaista ne znam na koji način može doprinositi korupciji. Ovakva jedna mera, ovakva vrsta antikorupcije, sprečiti korupciju, kako god. Je, može li to građanin kada prati live stream, recimo iz Amerike ili iz Beograda, na koji način on može uočiti, prepoznati tu korupciju i šta onda radi kada vidi tako nešto na internetu? Nije pogrešno, potpuno pogrešno tumačite stvari. Dakle, cijela ideja je da građani budu svesni da u katastru gužvi nema, da mogu sami da dođu. Jesu li gužve ili antikorupcija? Da nije potreban... Pa jedno i drugo, te su dve stvari vezane. Kada građani veruju da su u katastru gužve, oni će smatrati, neko će lako moći da ih ubedi da navodno treba nekome da plati nešto da bi brže završio posao u katastru. Kada građani vidi da u katastru... Što se dešavalo ili nije se dešavalo u katastru? Znači, ako nema gužve, nema korupcije. Znate šta se dešava? Dešava se da neko ispriča nekome da će tamo nekog potplatiti. Vi znate za neki slučaj da je u katastru... Da li znate... Hvala. Da li znate za neki slučaj da je u katastru neko potplaćen? Mi do sada nismo imali nikakvu krivičnu prijavu na tu temu. Dobro. Ali, dakle, postoji opšti utisak kako u katastru ima korupcije. A što postoji taj utisak? Moramo pitati i predstavnike medija i drugih nekih institucija. Da li vi imate neko logično objašnjenje za to?
ja nemam logično objašnjenje, jer zaista svako ko bi naišao na nekakav, na nekakvu korupciju, trebalo bi da to prijavi policiji, jer to je jedini pravi. Mi ste imali prijavu nikada. Mi nikada nismo imali. Da li to znači da ako nema gužve, nema korupcije? Da li to znači da u Vojvodini, kao što je Srđan malo pre naveo, korupcije nema? Tako je, to znači da građani sa mnogo više poverenja pristupaju katastru. A da budem iskrena, i naši zaposleni bi na taj način bili mnogo bezbedniji. Evo, mi smo pre nekoliko dana u petak imali snimanje za jednu beogradsku televiziju u službama Stari grad i Vračar. Meni je jako žao što svega pola sata nakon njihovog odlaska smo imali situaciju u kojoj je klijent fizički nasrnuo na našu službenicu, gospođa se zove Dragana, evo, ja bih je čak pozdravila ovog puta, zaista je pružila na neki način podršku u toj jednoj vrlo, vrlo neprijatnoj situaciji. Dobro, nije lako tim ljudima na tom šalterima. Da je tada bilo snimanje tih prostorija, njemu verovatno ne bi na pamet palo da fizički nasrne. Čekajte, snimanje imate? U ove dve opštine nemamo snimanje. A zašto? Zato što nismo instalirali, dakle, te kamere svuda, ali su samo puštene u rad. Pravi se razlika između snimanja i live stream. Ni snimanje, ni live stream se tamo ne rade. Ali dobro, to se ne radi zato što vi niste se organizovali da to radite, a ne zato što vam poverenik to nije dozvolio. Veze sa poverenikom, slažem se. Jednostavno, tu nije bilo snimanja, a bilo bi jako dobro da jeste, jer ona ne bi bila u takvoj situaciji. Snimanje vam nije zabranjeno, dakle, snimanje slobodno organizujte. Mene samo interesuje šta je ovde sada problem. Snimanje? Da se, molim vas, ruku ja kažem nešto u ovoj emisiji, hvala vam. Znači, da se snima zbog toga da bi se videlo da su gužve, odnosno da li su gužve, da li je to u redu, i da li je u redu da se snima zato da bi se videlo da li ima korupcije ili jedno i drugo, prema vašem mišljenju, ne može da postoji. Snimanje, kao što ste malo pre naveli, u cilju sprečavanja incidenata, učinilaca krivičnih dela, snimanje, tako pričamo dalje, live streamu. Što se live streama tiče, tu problem zaista postoji. Za bilo koju namenu da je live stream? Za bilo koju namenu, s obzirom da je ovde svrha obrade nije jasno određena, nesrazmerna je i snimanje nije zaista neophodno da bi se svrha postigla. Ako se ne varam, u prostorijama katastra postoje automati koji dodeljuju broj svakom licu koje dođe da zatraže uslugu, zar ne? Postoja, iako ja ne znam kako bismo ih mi povezali na internet i kako bismo te brojeve plasirali. Vjerujem da informatičko rješenje nije problem da na sajtu možete vidjeti da recimo u prostorijama Beogradskog ili Novosadskog katastra trenutno ima 50 lica koja čekaju. Za pola sata kada proverite vidjet ćete da ih ima 10. I nikakav problem neće postojati, jer neće biti obrade podataka o ličnosti. Na ovakav način, vi snimate ta lica, ja mogu sada da pratim putem interneta, da prepoznam svoga komšiju koji dolazi u internet, izvolite. Ne možete prepoznati svog komšiju, jer evo, ja bih voljela da mi vidimo i fotografiju. Dakle, mi kao Republički geodetski zavod imamo dve veoma važne, da tako kažem, stvari. A šta vam je to sada? Ovo je, dakle, samo print screen sa... dakle, našeg web sajta u trenutku kada smo imali snimak iz kancelarije, ovo je konkretno Niš. A dobro, dakle, zato što su snimak... okrenuti leđima. Ne, snimak je blurovan. Evo reći vam kako je tekla. Kompletno, ceo snimak je jako niske rezolucije. Evo pogledajte vi da li možete prepoznati neko lice. Dobro, ali kada se ljudi okrenu, ja bih željela samo da kažem jednu stvar. Dakle, ono što je nama dosta problematično... Čujte, da li vi možete prepoznati recimo svoga supruga, ako biste ga prepoznali tu? Da. Toliko? Ja bih mogla, da. Toliko? Srećom. Da li biste mogli prepoznati svoga suseda ili nekoga koje ima karakterističnu fizionomiju, karakterističnu garderobu? Pa kako da ne prepoznate vašeg muža? Biste vi mogli prepoznati vašeg muža? Naravno, zato i kažem, pitanje nije bilo na mestu. Pitanje je veoma na mestu. Hajde da kažemo šta je veoma važno. Dakle, Poverenik za informacije od javnog značaja je državna institucija, kao što je Republički geodetski zavod državna institucija. I mi smo, kao što sam i rekla ranije, veoma otvoreni za saradnju sa vama i sarađujemo u svakom smislu. Međutim, u ovom konkretnom slučaju, prvo upozorenje... Ovo je vas, vidim, naljutilo. Zašto vas je ovo naljutilo? Evo zašto. Zato što je prvo upozorenje od poverenika stiglo nama, ja nisam sigurna tačno koji je datum u pitanju, ali je stiglo u 15 časova i 30 minuta. Dakle, na samom kraju našeg radnog vremena stiglo je putem kurira. A dobro, ali radno vreme, sad čujte mi. Pa to je kod da ja kažem, ovaj gost mi je došao u 10.30, tu sam kraja misli. Ne, niste me čuli do kraja. U 12 sati tog istog dana, dakle 3,5 sata pre nego je ta informacija stigla zvanično do Republičkog geodetskog zavoda, bila je u medijima. Mi smo, nažalost, pre
clipping dobili i informaciju dobili iz press agencije su brže, agencije su brže. Sporno je. Također odgovorili medijima pre nego što ste nama dostavili odgovor. Da li to znači da državni organ ne smije držati konferenciju za štampu? Jeste sad i vi? Ne, ja sam veoma relaksiran, meni je veoma prijatno u vašem društvu. Da li to znači da državni organ ne smije... Što smo mi dva državna organa koja treba da sarađuju. Mi prvenstveno treba da komuniciramo, da pokušamo da napravimo međusobno jedan dijalog. Nisu nam potrebni mediji kao sudija. Da smo mi dobili samo vaše upozorenje, odmah vam odgovorili, mogli smo organizovati sastanak, dobiti direktno u toj komunikaciji sa vama, mi bismo odmah ugasili kamere. Meni se čini da ste vi želeli jednu medijsku kampanju na račun. Molim vas, ovakve kvalifikacije zaista nisu prihvatljive. Ovo nije kvalifikacija. Ovakve kvalifikacije znači povjerenik pokreće prema zakonu. Posao povjerenika jeste da sprovodi nadzor nad zakonom o zaštiti podataka o ličnosti. Onaj koga se najviše tiče jeste upravo javnost. Jesu upravo fizička lica koje su snimane, jesu upravo oni čiji se podaci obrađuju. Povjerenik ima puno pravo da izda saopštenje za javnost, saopštenje za medije, saopštenje za građane. Također, kao i bilo koji drugi državni organ koji može držati konferenciju za štampu i štampi javnosti i građanima saopštiti koje su njegove aktivnosti. Nikakav problem nije obraćanje medijima. Vi ste se također, pre nego što ste odgovorili nama formalnim putem, upravo obratili medijima. Zato što nismo imali izbora. Vi ste rešili da komunicirate s nama najpre preko medija, pa smo i mi morali samo razgovarati preko medija. Nije komunikacija putem medija. Komunikacija je išla vrlo formalnim putem. Ovdje se nalazi dopis koji vam je upućen. Pre nego smo dobili formalni odgovor, mi smo odgovorili medijima. Postupak pisanog nadzora, molim vas, dostavljen vam je, znači, sve u skladu sa zakonom. Kao što smo u skladu sa zakonom. Sve u skladu sa zakonom. Javnost ima pravo da zna. Javnost je znala. Upravo ste javnost uskratili da zna. Da li ima gužve u katastru? Javnost, vi ih obavestite na odgovarajući način, ali ne na takav način da ja mogu da pratim svoju komšiju. Jeste se vas dvoje vidjeli ranije ili se prvi put vidite? Prvi put se vidimo i Prvi put se vidimo, imamo vrlo očigledno različit stav po ovom pitanju. Nikakav problem nije. Ja se nadam da ćete vi biti u stanju da prepoznate da u ovom slučaju na neki način pogrešno tumačite zatvor. Dozvolit ćete, u našoj službi... Naša služba se sastoji od profesionalaca koji tumače zakon i koji su mahom diplomirani pravnici. Ja se zaista izvinjavam. Pravnom fakultetu krše zakon, strašno. Ne uče o tome, čuli ste. Pa i sa njima ćemo vidjeti o tom potom, ali samo molim vas, dozvolit ćete me završiti jednu stvar. Što se tiče zakonitosti našeg rješenja, ako ste ga pročitali i detaljno, imate i pouku o pravnom sredstvu. Uvijek postoji sudska zaštita u skladu sa Ustavom, tako da se možete obratiti u Upravnom sudu ukoliko smatrate da naše rješenje nije nezakonito. Gde sve ljudi, kompanije, privatne, državne, kakve god, mogu da greše time što postavljaju video kamere? To nam recite. Da, ljudi možda nenamerno ne bi napravili neku grešku. Dakle, ljudi žele da privatno obezbede svoje objekte, imaju kameru koju mogu da prate na svom telefonu, stavit će možda na svoj Facebook, stavit će na neki portal, neki sajt, svoj, privatni. Oni će se vidjeti komšije koji se prolaze. Nije problem obrada koja se vrši za lične potrebe, za porodične potrebe. Tu problema nikakvih nema. Mi smo pre par godina imali jedan predmet koji nije bio zaista medijski eksponiran, a to je situacija kada je vlasnik jednog bazena u unutrašnjosti također postavio kamere sa istom svrhom. Kako bi posetioci bazena live stream, kako bi posetioci koji nameravaju da dođu na bazen videli da li je gužva na bazenu ili nije gužva na bazenu. Šta mislite o tom? Ali možete da mi objasnite zašto su onda od ovoga napravili medijsku kampanju? A što zamislite o onom live streamu ispred Beogradske arene, ono dvoje ljudi koji se tamo... To je poseban slučaj gdje sam vam donio krivičnu prijavu da vam pokažem. Krivičnu prijavu, a o tome ću vam završiti. Dozvolit ćete. Znači, da li vi vidite nešto sporno u tome da u udobnosti svoje sobe gledate bazen i kakva je gužva na bazenu i da gledate ljude u kupaćim kostimima kako se kupaju na bazenu? Sporno. Zašto je sporno? Možda tim ljudima nije sporno, oni ne bi došli na bazen. Da li je sporno instalirati recimo kamere u učionici? Da se snimaju učenici. Da se snimaju učenici, njihovi nestašluci, prepisivanja i tako dalje. Šta mislite da li je to sporno? Da li bi vi, da ste učenici, pre 20-30 godina, kada ste bili u školi, da vam je neko instalirao kamere i da postoje negde snimci gdje se vidi nekakav vaš... Kao učenici ne bi volili, ali kao roditelji bi volili da vidimo svoju djecu. U jednoj beogradskoj gimnaziji zaista su bile instalirane kamere u učionicama. To što ste rekli je veoma interesantno. Zašto i kako? Ima li vaše dete pravo na privatnost
Ima li vaše dete pravo da se sutra pokaje zbog nekog nestašluga? Ili će ga to pratiti čitav život? E sad, povodom toga što se dešava da upravo video nadzor može nekome da uništi život, malo pre ste pomenuli slučaj Arena. Slučaj Arena je veoma indikativan. Policijski službenik, znači državni službenik koji od poreskih obveznika prima platu, znate o čemu se radi? Pa kako ne znam, pa svašta, pa znate, svi znaju. 2010. godine. Jeste, to je taj. To je znači snimak jedne kamere. Znate i ono čemu se radi. Pa ajde da anketiramo ko ne. Dozvolit ćete. Znate vi o čemu se radi? Dozvolit ćete, ja odgovaram na pitanje. Pa svi znaju. Ja odgovaram na pitanje. Odgovarate na pitanje. Dobro. Pitanje su bile zloupotrebe video nadzora. Ja vam govorim o... To što se desilo kod Arene u katastru ne bi moglo da se desi. Live stream se vrlo lako može zabeležiti i veoma je interesantna stvar da je kamera bila instalirana u prostoriji gdje se incident desio. Da li to znači da bih ja kao korisnik interneta negde mogao da gledam uživo prenos tuče iz službe katastra? I zašto bih to radio? Je li to moj posao? A bilo bi mi zaista jako interesantno. Arena. Mi u Arena. Što se Arena tiče? Nismo imali tuče. Arena. Malo pre ste upravo pomenuli da je jedan čovjek napao. Na crno, da, ali nije bila tuča u pitanju. Pa zamislite tako nešto se gleda. Dajde. Zamislite, ćuška nije bilo. Da. 2010. godine policijska kamera koja je namenjena snimanju saobraćaja i saobraćajnice kod Arene, zabeležila je seksualni čin dve mlađe osobe. Ali na takav način da ih je toliko zoomirala da su ta lica postala prepoznatljiva. Sljedeći dan, novinari su otišli na vrat jedne osobe, pa druge osobe. Ljudi su upravo... Pa su tražili komentar njihovih roditelja. Pa su onda malo prošetali do posla njihovih roditelja. Pa su uništili malo život tim ljudima. Što se tiče te dve osobe, dozvolit ćete, nemojte molim vas da me prekidate, dozvolite da vam završim. Javnom redu i miru. Zakon o javnom redu i miru, kad se prekrši, onda platite kaznu i zaboravite na tako nešto. Ali, ako vas državni službenik zabeleži i onda to podeli sa celokupnom internet zajednicom, priroda interneta je takva, kao što kaže jedan moj kolega. A nije cilj da ne kršite zakon. Ja se izvijem, ne mogu da završim. Pa ne, skrenuli ste temu. Potpuno, znači ja odgovaram na pitanje koje mi je Srđan postavio. Mi smo ga pitali da nam samo ilustruje celu priču primjerom Arena. Priroda interneta je takva da je internet, kao što kaže jedan moj kolega, jako dobar sluga, a jako zao gospodar. Snimak te dve osobe će ostati na internetu imajući u vidu kakvi su pornografski sajtovi, koliko pornografski sadrže, za uvek. Znači njihovi unuci će moći to da gledaju. E sad, sa jedne strane to može nama biti veoma zanimljivo, smešno, lascivno, možemo se naslađivati time i tako dalje. Ali moramo po sebi postaviti pitanje. Pa šta bi da je naša čerka? Šta bi da je moja sestra? Kako bismo onda reagovali? Da li se tu malo privatnost uništao? E sad. E, ali dobro, znate šta, stvarno, ajde sad smo stvarno otišli. E, na takav način se video nadzor može... Sad ćemo da pravdamo seksualne odnose na sred ulice, mislim. Ne. Znači, seksualne odnose na sred ulice jeste prekršaj, za koji su platni kazne. Pa kako, nije prekršaj, pa dobro, ali... Nije, ovo je bio partner. Jeste kazna. Pa dobro, pa mislim, kako da ti kažem, šta da je to vaša čerka? To jeste, to jeste kazna, ali da li je kazna... Onda se pokajete što niste dobro. Ali da li je kazna da čitav život vaš snimak ostane na internetu. Okay. E sad, postoji još jedan vrlo, vrlo interesantan i delikatan predmet. Šta u vezi sa tim? Krivičnu prijavu smo podneli. Protiv koga? Protiv nepoznatog lica koje je službenik ministarstva unutrašnjih poslova, koje je dalo te snimke. Dobro, do dana današnjeg to lice nije pronađeno. Ajmo da se vratimo na katastar. Krivični postupak je zastavljen. Da li vi definitivno odustajete od ove usluge? Mi ćemo potpuno poštovati svaku odluku poverenika za informacije od javnog značaja. Mi to radimo od samog početka. Jer dakle, imate broj onih klikova koji se uloguju na taj live stream. Znate koliko ljudi uopšte koristilo tu uslugu? Koliko je ta usluga zapravo i potrebna? U ovom trenutku ja ne znam tačnu informaciju koliko je ljudi gledalo taj konkretno live stream, ali oko 5000 posetilaca dnevno imamo na našem web sajtu koji traže različite informacije. Znači toga više nema. Sve dok poverenik ne odluči da promeni... Jel ima u Evropi negde u katastrima? Ukoliko pravni osnov nastane... Upravo to sam žela da kažem. Dakle, ovo nije nešto što smo mi izmislili. Ovo je jedan primer međunarodne prakse koju smo mi videli u katastrima u Holandiji i Rusiji. Ujedinjene nacije imaju svoj webcast koji ide uživo. Mogu i taj... tu stranicu na internetu da prikažem. Dakle, međunarodne institucije imaju praksu da daju uživo webcast i live stream
na svojim web sajtovima. Jeste li propise tih međunarodnih institucija, recimo? Vaša izjava je, a upravo ste vi dali izjavu, na vašem YouTube kanalu se nalazi. Ovo je novina koja do sada nigde nije primenjena u Republici Srbiji u državnim organima, pa čak nigde nije u regionu. Ja se slažem, ali nije u svetu. Verujte, znači internet i video nadzor i naša fascinacija video nadzorom i velikim bratom kao takvim jeste zaista problematična. Pominjate muževe, komšije, žene, šta je tu? Hoćete još nešto, autobusku stanicu. Na autobuskoj stanici u Beogradu kamere su postavili unutar toaleta. Utvrdili smo da postoje snimci ljudi kako vrše fiziološke potrebe. Da li mislite da je to u redu? I mi smo tu temu hteli da radimo, nego nismo mogli da nađemo obe strane. Kamere su sklonjene. Znamo da su sklonjene. E sad, da li mislite da je vaša privatnost ugrožena na takav način? Ali isto tako kažu da nije to baš bilo tako. Zašto? Pa nisu baš to kamere sve snimale. Verujte mi, ja imam snimak čoveka u vrlo delikatnoj poziciji. U katastru, u šalter salama, samo stoje, čekaju u redu. Vidite da se plaše da se prepozna, da se prepozna komšija, da možda je došlo sa ljubavnicom, je li to problem? To je divan primjer. Ali što se tiče informacija koje se nalaze u katastru. Vi sad štitite one koji se našu kako treba. Posao poverenika jeste zaštita podataka o ličnosti i zaštita privatnosti. Ali sve informacije o vlasništvu u katastru mogu se naći na javnom pristupu. Dakle, ukoliko bismo na javnom pristupu web sajta Republičkog geodetskog zavoda u segmentu e-katastar ukucali adresu neznanog junaka broj 1, mi bismo saznali u čijem vlasništvu je ova zgrada. Dakle, to je i to je nešto zašto postoji zakonsko ovlašćenje. Za ovako nešto ne postoji zakonsko ovlašćenje. Ja mogu da znam da je to vlasništvo Petra Petrovića, ali da li je Petar Petrović... Ne postoji ni zakonska zabrana. Znate kako, da bismo o tome raspravili, zaista biste morali da budete pravnik, a ja bih ovdje vjerojatno bio nerazumljiv većini gledalaca. Hvala vam. Ali evo još jedna stvar od jedne moje koleginice koja je pravnik. Ja sam dobila jednu jako poučnu rečenicu. Ona je rekla, dobar zakon je onaj zakon koji može da razume svako. Dakle, nije nužno da budem pravnik da bih razumela zakon. Evo, dozvolite, mogu vam pogoditi zakon za zaštitu podataka o ličnosti, možete ga proučiti. Vrlo je jednostavan i razumljiv. Hvala vam, ali kao što rekoh, cilj zakona je da svako može da ga razume, a ne da mora biti pravnik. Suština je da više nema velikog brata u katastru. Nema. Zato što je veliki brat, Zlatko Petrović je veliki brat. Nemojte, molim vas, veliki brat prema knjizi George Orwella 1984. godina jeste onaj ko nadgleda i vidi sve. To je prikaz jednog totalitarnog društva. Mi tumačimo zakon, znači veliki brat ne treba da postoji tamo gde mu mesto nije. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam mnogo na gostovanju. Vesti, vremenska prognoza i vidimo se odmah posle.